Ovo je 10. međunarodni misiv maraton, održava se na Andrevlju. Imamo 50 takmičara i astrofotografa. Biće ukupno bar 15 ekipa koja će se takmičiti u maratonu, ostali će da slikaju, da se bave astrofotografijom. Pa uvek na svim tim okupljenima zapravo jeste najlepše sresti ljude i razgovarati sa njima. Mene zaista jako oduševljava kada vidim kako su ljudi sretni kada vide neki nov teleskop, recimo. Za sada je vreme, jeste oblačno, ali nagoveštava mogućnost da bude vedro. Gledali smo neke satelitske snimke, ovde kažu da će se možda čak i sasvim razvedriti, ali od ponoći. Mesijerov maraton je faktički veština takozvanog star hoppinga ili skakanja po zvezdi. U principu je to počelo od jednog Francuza, Charles Messiera, koji je lovio komete, pa je onda ukapirao da postoje neka nebeska tela koja dosta naliče na komete, a u stvari nisu komete samo zbog toga što se ne kreću po nebu, dok se komete kreću po nebu. I onda je taj Messier ukapirao da napravi neku kartu i onda je napravio nekih skoro 100 objekta, ne znam tačan broj, a manje od 100. Pa su onda u novije vreme malo to dopunjeno do nekih 110 objekata i astronomi materi koji eto počinju da rade sa teleskopima, da čitaju zvezdane karte, koriste te objekte da napravili su jedan vid takmičenja gde se u toku jedne večeri pokušava da se nađe tih 110 objekata. Imamo puno galaksija, pogotovo u Virgo, u sazvežđu Device, taj poznati Virgo klaster, i to je jedan od tih delova neba gde se dobije ili gubi to takmičenje. Onda imamo zatvorena jata ili globular klaster i otvorena jata, zvezdana, znači otvorena jata. Planetarne magline, ne sam da zaboravim, planetarne magline, jedno od boljih i najlepših objekata na nebu, mislim, prosto ne možete da prođete nebom da ih ne pogledate, to su M57 Ringnebula, M27 Dumbbell i tako dalje. Sve vreme je bilo, čini mi se, malo teže nego što sam očekivao. Ovde je bila malo i tenzija, svi viču sudija,